Za dobar zvuk, tu je Player. Pozdrav i dobrodošli nazad na Gajivotron kanal. Barbaruk je pored mene, znači da je vreme samo za jednu stvar, a to je Mala škola Vota, i to 8 epizoda. Danas smo ovde, zašto, da pređemo na neke nove sitnice, koje život znače, koje igru znače. U prethodnoj 7. epizodi pričali smo o čemu? Pričali smo o posadi? Pričali smo o posadi i opremi, znači pričali smo o skillovanju. Bukvalno smo zagrebali neke najosnovnije skillove, smo pokazali, rekli smo malo njuškajte, pogledajte, rekli smo, pomenuli smo tank GG, kako se malo tamo može u fina crevca da se razvuče, comparing posade, skillova, svega. Ovde smo pokazali unutar garaže onu compare opciju, šturih opštih karakteristika i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. A danas? Danas moraš da igraš. Danas mora malo akcije da bude dinamično. Šta smo rekli? U prošloj epizodi smo rekli da smo malo objasnili smo ono najosnovnije stvari za posadu, rekli smo one male trikčiće, šta je kako da levelujemo posadu i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Pokazivali smo ono preskelavanje posade, odnosno, pardon, pretreniravanje posade, znači sa nižeg na viši tir, i rekli smo da je cilj da nam uvek na našem endgame, odnosno najvišem tiru vozila koji želimo da imamo u toj liniji, da tu ide uvek najbolja posada, i da smo rekli da usput skilujemo posadu koja će da bude za high tier, za end tier naše vozilo, da drugari budu ono napucani, da budu kao naš, ako ste zaboravili, Njići for Golub. Čika Golub the Destroyer. Čika Golub the Killer. Tako da je to. Danas ćemo, znači, polako već možemo da kažemo da ovo više nije baš mala škola Vota, sad već polako ulazimo u malo veću, odnosno neko, ajmo da kažemo, srednju školu Vota, jer već priča o samoj posadi i opremi i tim nekim stvarima već polako postaje napredna, zato što rekli smo da objašnjavali smo onu strategiju kako se prave krediti. Rekli smo da, tad smo pomenuli prvi put, da bi bilo idealno ne grindati više od 3 linije, 4 i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Sad ćemo to malo još da elaboriramo. I šta ćemo reći, prvo moraš da primetiš Gajbotru, ne gledam šta je, odakle ovaj dim, a drugari kuvaju pasulj. Kad ona maturi ti iznad čabra. Ina, iznad čabra, a drugari kuvaju pasulj. Brate, vidi. I ti upari, brate, prosto mi rišao. Mala digresija, nas matorce lako odvratiti, ono, znaš. Čim je Kotlić u pitanju. Tako da kažem, znači malo ćemo da ozbiljnije se dotaknemo priče grindanja, planiranja grindanja, šta kako raditi i ostalo, kako sa posadom, ono što smo rekli. Malo ćemo još da zagrebemo tu priču, rekli smo ću malo pomenemo priču view range-a i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Opet ćemo doći na ovu naše omiljeno tehnološko stablo, ili Tiga Tech 3. Šta ćemo reći? Ovde konkretno vidimo liniju koju ja nisam igrao i najverovatnije nikad neću, jer ne volim ova vozila koja nemaju oklop i usko su namenska, no o tome u nekoj drugoj epizodi. Šta ćemo reći? Kratko ćemo da preletimo kroz ideju planiranja grinda. Znači, sad zamislimo da smo mi sad, evo, izgrindali smo sve što smo hteli, ostalo nam je sad, hoćemo počnemo novu liniju. Evo. Kod mene je to ostala ova linija, čisto zato hoću da vam pokažem. Rekli smo, u prva 3-4 tira se ne isplati stavljati dobru posadu, ne isplati se stavljati one fiksne module koji se skidaju za gold. Možete da stavite, evo recimo sad ovde, čisto konkretno pričajući, ovo je linija nemačkih tank destroyera koji su onako malo stealthy, sa dobrim topovima. Znači ovde usput, dok grindamo, ne znam, trojku, četvorku, peticu, možemo stavimo one module koji se skidaju besplatno, znači koji se demountuju besplatno, rekli smo kamo mreža i binokulari, zato što nam binokulari super trebaju za TD, a rekli smo TD-u je super da bude stealth, jer on onako malo snajpuje sniki iz daleka, tako da tu recimo, čisto tako kažemo, ali smo rekli ne treba se bahatiti tu sa posadom. Šta hoću da vam pokažem? Pomenuli smo u prošloj partiji da nam treba, kada uzmemo ono posadu, preskilujemo sa tenka na tenk i da onu osnovnu kvalifikaciju izgube sa 100% na 90%. To smo rekli da je oko 30.000 experience-a. Ako bi sad, na primjer, stavili posadu
na ovaj tank petog tira da bude 75% kvalifikacije. 75 do 100% kvalifikacije, to nam je ona posada koju kupujemo za kredite. Ta posada, znači, treba će oko 45.000, 45.000 da dogura tih sa 75% na 100% kvalifikacije da počne da im se puni skill. Jel nam se to isplati da ovde stavimo? 2000 je, su trekovi, 1500, 3500, 7500 ovaj, kako se zove, radio, dva topa 25.000, znači to nam je nekih 32.000 i ovde koliko, 26.000-7.000, znači 55-60.000 je nama da sve ovo izgrindamo. Znači da ne potrošimo ni jedan milimetar slobodnog iskustva, da sve ovo izgrindamo. Znači isplati nam se da stavimo ovde posadu od 75% za kredite, da je opeglamo i da ona dođe ovde i već počne da puni onaj prvi skill. Znači već nam se ovde na petici, na petom tiru nam se isplati da to krenemo tako da radimo. Još smo rekli, ako uključimo one boostove burazeru, pa je 100% posade, onda oni neće skupe 60.000, nego će skupe 120.000 i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Tako da je ono što smo rekli, planirajte grindove. Gledajte odakle ćete da krenete da stavljate dobru posadu i odakle ćete da krenete da stavljate opremu. Na ovoj liniji konkretno, znači to je takozvana linija koja vodi ka griletu, jako je lepo tu vidjeti, aha, kakvi su to destroyeri. Vi ovde možete da uzmete da pogledate na onom, ili na onoj komparaciji, ili krajnje kroz vehicle stats ovde klasičan, ili i tako dalje, i tako dalje. Možete da pogledate osnovne one concealment faktore. Vidite da je ovde Rheinmetall Borsig, čuveni tier 8 u igri Tank Destroyer sa kupolom. Bre, vidite on, stok, bez ikakve opreme, bez ičega, neofarban, 22% camo rating. Lepo, boga mi, znači, sneaky tank, već na njemu nam se isplati, pa čak možda i na sedmici da stavimo ramer, onaj kao da nam ubrzava punjenje, odnosno da povećava DPM, a da nosimo možda onu camo mrežu i binokulare, i onda nam u stvari sa tira na tir, kad prelazimo, samo 10 gola da potrošimo, da prebacimo taj modul. E, takođe, ovaj, isto postoji opcija da vi možda ne prebacite taj modul, nego da ga prodate sa vozilom. Tada gubite 50% kredita. Međutim, ako smo rekli da smo kupili opremu na popustu, mi to, taj komad opreme ne moramo da prodamo na kraju sa gubitkom, nego ga prodamo sa celim vozilom za ono koliko smo ga kupili. Ne moramo potrošimo čak ni tih 10 golda. Govorim za ljude koji možda nemaju ni 10 golda za taj modul. Eto. Znači, tako da imajte i to, to vam je ideja, ono što smo rekli, kako uštediti kredite, kako uštediti vreme i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači, gledajte isto druga stvar, je ono što smo rekli za posadu. Gledajte posada kakva je, vidi ovih drugara, 6. Na petom tiru komandir, 2 ganera, driver, 2 loadera. Onda gledate šta je na šestici. Na šestici, vidi ovo, jedan ganer, jedan loader. Dobili smo radio operatera. To je ona priča o pravljenju posade. Treba gledati end vozilo šta će da bude. Vidi, šestice i sedmice imaju isto. Lepo, boga mi. Šta je na osmici? Vidio da nema radio operatera. Devetka. Evo ga opet radi operat. Evo ga i drugi loader, brate. A desetka. Svemoćni grile. Isti. Znači, vi ovde možete da vidite, kažete, aha, dobro, pa možda ću ja ovde na petici da kažem, možda ovog loadera, neko on ostane u barakama. Završio sam ja s njime, koliko je on imao experience-a imao, ovde peglam ovu glavu, ganera izbacimo, jednog ganera imamo loše, gostimo ga barakama, ko zna, možda će nam se svijeti za neki drugi tank, i onda samo dopunjavate iz baraka koji vam član posade fali. Ok, on će da ima najmanje eksperijensa, međutim, rekli smo, kada se elituje taj tank i kada uključite onaj accelerated crew training, na njemu kućica, on duplo eksperijens, brzo će onda stigne ostatak ekipe. To vam je planiranje, znači gledajte posadu. Ponavljam, ovo sad bukvalno se naslanjamo na onu prethodnu epizodu, ovo je napredna priča o posadi. Znači, ne budite lenji, pogledajte svaku liniju koju hoćete grindati unapred, gledajte kad će bude top of the 3, šta će bude top of the 3, i tako dalje. Pominjali smo malo, znači, kako je posada, kad nam fali ovo, kad nam ne fali ono, rekli smo, možda ćemo pokažemo neki tank kako naskilujemo ovo, kako ono,
i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Čisto gameplaya radi, uzet ćemo nešto, samo da vidim gdje bi mogli da imamo... ovdje su svuda, meni su svuda sve posade vrhunske, ja se izvinjavam. Aha, evo ga. Nemački tier 9 medium, koji se zove EP10. Zašto smo ušli sad u partiju? Hoću vam pokažem razliku u view range-u. Pominjali smo da ćemo malo view range da ozbiljnije objasnimo. Rekli smo već od prve epizode, smo pomenuli kako se na minimapi montira. Samo ćemo da povećamo maksimalno view minimapu da bi pokazali. Znači, rekli smo da smo podešavali da nam se uključe, da nam stalno budu ovi krugovi koji su, znači, koncentrični na plus, oko, minus, ovaj na plus minus se povećava i smanjuje mapu. Nešto sam čak i zapomnio. Da. E. Šta ćemo reći? Rekli smo da je beli krug koji je jako bitan za gameplay. To je maksimalni mogući view range. Maksimalni mogući view range je identičan za sva vozila. To je 445 metara. Znači, ni jedno vozilo ne može vidjeti drugo vozilo u ovoj igri. Bez obzira na opremu, na posadu, na konzumable, na sve živo, ne možete nikoga spotati dalje od 445 metara. Znači, to je u ovom slučaju ovaj naš beli kružić. Šta je žuti kružić najdalji od nas? To je takozvani draw distance. To je distanca iscrtavanja vozila. Znači, sada ako se ovdje nama van ovog žutog kruga nalazi vozilo, mi kada okrenemo nišan na tamo, mi ćemo vidjeti taj tank na mini mapi možda kao crvenu tačku, ali ga nećemo vidjeti da ga gađemo. Znači, neće nam ga iscrtati unutar našeg, tako je, unutar našeg takozvanog draw distance. Zašto su nam te stvari bitne? Bitne su nam da možemo da sa tankovima koji nisu broleri, koji su možda snajperi, koji su lightovi koji treba da spotuju, bitni su nam da znamo odakle mogu da nas pucaju, gdje možemo, znači, da se vozimo malo opuštenije, gdje možemo da se vozimo malo agresivnije i tako dalje, i tako dalje. Ovo, ja sad malo konzervativnije igram nego obično za sve vas koji me znate. Ovaj, čisto zato što pričamo, nismo koncentrisani toliko na gameplay. Posljednji krug koji u ovom slučaju vidimo je zeleni krug koji se nalazi malo bliže od maksimalnog view range-a. Šta je zeleni krug? Zeleni krug je realni view range našeg vozila. Aha. Znači, ovo vozilo nema full napeglanu posadu, znači unutra nisu ultra specijalci, jesu dobri, ali nisu napeglani specijalni specijalci. I oprema ovog tenka je malo drugačija, odnosno možda nije namenjena za view range, nego je možda oprema napravljena za pucanje, takozvani shooting gear, no o tome naknadno. I zato mi nemamo maksimalni view range. Zašto nam je to bitno? Jako nam je bitno ako spotujemo, znači ako smo light. Gdje možemo da se vozimo, znači gdje je naš krug, dokle mi stvarno možda možemo nekoga da vidimo. Druže, imaš ti neki poseban razlog što me ne okrećeš? Možda, dobro, to mi je drago zbog tebe. Pokvari nam čovjek, pokvari nam poziciju na kojoj smo lepo bili. Anyway, znači, zašto nam je to bitno? Zato što znamo onda dokle možemo iz kog žbuna da, auć, da spotujemo. Isto, draw distance gledamo ako smo u nekoj poziciji da možda vozimo se po mapi, iz kog šteka nas ne mogu da pucaju jer su dalje od draw distansa, znači ne mogu da nas vide, ne mogu da nam se iscrtaju u samom nišanu, odnosno mi njima ne možemo da se iscrtamo. E, znači, to su stvari koje se tiču samog gameplaya. Sad smo inače konkretno, čisto malo se vratimo na ono još jedno od prethodnih epizoda, drugara ne možemo da probijemo. Vozi jako tvrd tank. Prebacili smo, znači, sa običnog AP metka na APCR metak, koji je, znači, premium AP, koji ima veću penetraciju. Trudimo se mu pogodimo onu donju ploču ispod, jer ovaj tank konkretno, odnosno tank destroyer Badger, ne možemo mu ništa, nigde drugde. Naša partija... Dobro se zaklonio. Da, on koristi... Ovdje vidite kroz onu priču oklopa, ako se sećate,
kako drugar savršeno koristi svoje prednosti i sakriva svoje nedostatke. Znači, on sakriva donju ploču. Znači, vi ste videli, ja okrećem ka njemu, opet pominjem onaj efektivni oklop. Ja njemu, iako sam u medijumu, moja gornja ploča je solidno debela na ovom vozilu i videli ste koliko je on bounceovao mene puta, rekli smo ovde 2800 smo već bounceovali. Kad bi ovde gledali, sve nas je po 400 i kusur bounceovao drugar više puta. Loše smo palili metak. Partija, kako to obično biva već tradicionalno kada snimamo, je vrlo loša, ali nema veze, rekli smo da pričamo. Znači, taj, ajmo da kažemo, ova tri kruga, znači koji se tiču view range-a, mi sad ulazimo u brolu kome je on apsolutno superioran. Šta radimo? Trekujemo ga i sad je dečkić u problemu. Znači, on sada ne može da na nas puca, a mi sad smo se popeli, druže, na njega. Obišli smo ga opet. Njega drugari pokušavaju da spasi, samo ako me ubiju ovi njegovi neprijatelji, odnosno inače, drugari, to je to. On bi bio u problemu, rekli smo, on je TD, on ima cev napred i tako dalje i tako dalje. Nebitno. Ovaj tank smo uzeli da pokažemo samo zbog ove fore sa krugovima. Dosta ljudi ne koristi ideju draw distance krugova i view range krugova. A jako je, jako bitno. Jer možete da se pozicionirate na nekoj mapi da kažete, aha, znam ja sad, tu su neka mesta za štek, pa sad itd., odakle mogu da vas upucu ili ne. 0-15, fantastičan rezultat našeg tima, fantastičan. Baš gledam ono, gde ste se našli? Rekli bi clean sweep. Vidiš da kad sam ja s ovom tužnom partijom prvi, onda znaš da je bilo strašno. Anyway, uzeli smo, znači, da pokažemo, zato što, kažem, samo zbog ovih draw distance circle-ova, znači, odnosno krugova, kako ih koristimo i ostalo. Ako sećate one priče o skillovima, ovde vidite da je ovde posada, rekli smo opet za mediuma, na loaderu je safe stowage, onaj koji nam povećava otpornost tamo reka, radio operatera je ovde malo bolji, iz nekih razloga koji sada nisu bitni, znači drastično je bolji od ostatka posade. Ovde su ona dva stabilizacijska skilla, lampica radi, imaju svi bija radi, i ja punim ovde primarno repair, odnosno popravku. Zato što je ovo, videli ste, na medium koji je jako tvrd. Znači, ja sam bounceo tier 10 TD-a, znači, onako opušteno, 4-5-6 shotova, znači, gde on mene, da sam u bilo kom drugom mediumu bio, verovatno bi me probio, ne bi trepno. Ali je bio cilj da vidite da nema maksimalan view range, čisto da pokažem, ono, rekli smo 425 je maksimum, ovde piše 432, to je ona mala razlika. Naprimjer, postoje neki drugi, konkretno gde si, T54. Ovde isto vidimo da nema maksimalan view range, a to je zašto? Zbog opreme. Mi sad kada bi skinuli ventilaciju, znači ja koristim ovde ventilaciju konkretno, a ne optiku, da stavim optiku, view range bi bio preko maksimuma. Zašto bi view range uopšte bio preko maksimuma? Zašto bi bio, ako smo rekli 445, ne može više niko nikoga da spotuje? Mm-hmm. Zato što ako imate veći view range od 445, na primjer, evo, lupam, ovdje imamo jedan TD, moj omiljeni, za promenu sovjetski. Na njemu vidimo, on ima i ventilaciju, stekuju se svi skillovi, stekuje se ventilacija, ima binokulare. Koristimo hranu Burazeru 489 metara view range. Ali samo 445 vidimo. Šta je fora? Mi za tih 34 metara gazimo u procentima kamuflažnu vrednost tenkova koji ulazi nama u view range. Aha. Tako da mi možemo čak i onog lajta koji je nevidljiv, koji ima super 25-30% camo range, on ulazi nama, uđe u 445, 440, možda 430, mi ga spotujemo. Iako je light. Zašto? Mnogo smo bolje skillovani i opremljeni za to. Naravno, govorimo o vrlo specifičnoj situaciji, jer smo rekli, posada je vrhunska, imamo binokulare, imamo takozvanu hranu, i onda, brate, lakše ćemo da ga vidimo. Ali ono što smo rekli, prioritet je da light ima uvek kamo, jer treba da bude nevidljiv. Čisto ćemo
u odnosu na to, samo da vidim sekund, šta ovde imamo od lightova. Ne, imamo bulldoga. Može. Ovde imamo jedan tier 8 light američki koji je doživeo koje kakve promene, koji ima opremu koja nije klasična za lighta, znači više onako za mediuma, može čak i za heavy, ventilacija, ramer, optika, posada je korektno naskilovana, ništa posebno, ali vidimo da ima veliki vjerojen 460, jer smo rekli da treba da bude što veći vjerojen. Sad ćete vidite kako bi bilo ako, opet ona naša omiljena mapa, i ovo smo igrali sa lightom pre par epizoda, rekli smo mapa koja je ispresecana usecima i gde mi ne možemo kao scouti da pokažemo sve što možemo. Rekli smo opet, vraćamo se na tu epizodu, igramo aktivnog scouta, trudimo se da jednostavno spotujemo za naš tim, da naš tim vidi šta se događa. Iako naš tim naravno nikad ne gleda šta se događa, ali nema veze. Šta ćemo reći? Znači ovde vidimo da je ovde su preklopljeni zeleni i beli krug, praktično zato što je jednostavno maksimalan view range. I rekli smo da, odnosno rećemo sada nešto što je moj lični stav, znači to nije pravilo, to je moj lični stav, a to je da za igranje randoma, posebno ovako solo, kao što vi znate da ja većinom igram solo, maksimalni view range mogući ja volim da imam na svojim vozilima. Zbog toga ćete vidjeti da kod mene heavy i neki imaju optiku umesto možda ventilacije ili možda umesto stabilizacije, zato što ja draže volim da imam maksimalni mogući view range, da sebi spotujem u nekim teškim i opasnim trenucima endgame-a, nego da zavisim od toga da li će neko drugi da mi spotuje. Ali kažem opet, to je moj stav i nešto kako ja igram. To je nešto što pristaje mom stilu igre. Ima ljudi koji više vole da prave damage, sigurniji, hoće da imaju dobru stabilizaciju, stavljaju takozvani shooting gear, odnosno da im ceo tank bude prepodešen za tuču, da ima vertikalnu stabilizaciju, da ima, ne znam, brže skupljanje nišana i tako dalje i tako dalje. Ali to je sad već nešto što zavisi od toga kako ćete vi koji tank igrati. To smo već pomenuli, znači da ne igraju se u istoj klasi dva tanka isto, možda. Ove, što ćemo pokazati konkretno na primjeru posle dva heavy tanka koje ćemo odigrati. Šta ćemo sad reći čisto vozeći se ovako? Gledajte naš draw distance circle. U ovoj igri, kao i u većini drugih igara, ljudi opasno vole da kampuju. Znači, vole da ne mrdaju sa neke pozicije kao da su stacionarna artiljerija. Ako mi znamo da su te pozicije možda oko ovih bunkera na ovoj mapi, konkretno pingovat ćemo, nemojte da zamerite drugari iz tima. Znači, ja ću gledati da gde mogu da dođem, dokle da eventualno spotujem, što kroz bun, što ovako, što onako, a da mene oni odavde ne mogu da gađaju pouzdano. Razumete? Znači, tome vam služi draw distance circle, to vam služi view range krug, da jednostavno dođete u situaciju da pozicionirate svoj tank ili da se vozite tako da biste izbegli mogućnost da vas neko puca. Jer rekli smo kad smo igrali ono sa heavy-ima, kad smo objašnjavali oklop, da je bez veze stajati i napraviti od sebe metu ako možete da se krećete. Vidite kako smo spotovali Skorpiona, ali tačno sam gde sam pingovo, tu je bio drugar. Znači na mestu za, ajmo da kažemo, kampovanje. Eto ga, piksel je shot, prebacili smo ga. Šta je problem? Mi kada opalimo metak, naša kamo vrednost drastično padne. Drastično padne. Zašto je to bitno? Rekli smo da smo mi light, da mi nemamo oklop i da je jedino što imamo view range i pokretljivost. Zašto nas sad nije spotovo čovjeka, pucali smo na njega? Op, sad se pojavio neko drugi ko nas je spotovo. Nije nas spotovo zato što mu je stanovana posada. Da, promašili smo ga, sad će nas ubiju. Mnogo smo pričali kako to obično biva. Rekli smo da mu je bila stanovana posada. To je ono što smo rekli, artiljerija da radi. Kada on vama 50% obori kvalifikaciju posade, komandir 50% lošije vidi. Smanji onaj view range drastično. Sve na pola, da. Sporije puni, sporije se kreće i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje.
E, u odnosu na to, znači, sad kažemo, već počinjemo polako to kretanje, malo, aha, da vidimo gde ćemo, šta ćemo i tako dalje i tako dalje. Znači, trudite se, opet ponavljam, da više koristite prednosti vašeg vozila, a da sakrivate njegove mane. Pošto smo pokazivali bili one neke priče oko oko samih heavy-a, rekli smo, aha, ima, pokazivali smo bili ono kad smo pričali o skillovima, naš E5 američki heavy, koji smo rekli da onako all-rounder, dobro oklopljen, dobra vatrna moć, solidna pokretljivost za heavy-a. Međutim, šta je fora? Gornja ploča mu je neprobojna, ovi obrazi ovde su jako tvrdi, weak spotovi su mu praktično samo ovde mala donja ploča, međutim, vidi ovaj machine gun port gore, druže, ovde skoro svaki tank koji sretneš može da ti tutne metak i da te probuši. Tu komandir spava i kako ga tu pogode, problem. Znači, kako treba igrati ovaj tank u odnosu na to? Tako da jednostavno trudite se da ne stojite mirno kupolom, nego malo da pomerate kupolom, malo telom da se vrtite, da pokrivate. Još ako imate, ajmo da kažemo, da virite preko desne strane nekog ćoška ili neke stene, super, sakriven vam je weak spot, odnosno ajmo da kažemo slaba tačka, i možete da malo onako opuštenije igrate. Ne znači da treba da stojite, nego samo znači da možete malo da se agresivnije ponašate. Ovaj, dok recimo postoji isto heavy, rećemo ovde na našem selektoru ćemo izabrati heavy je tier 10, evo ga heavy francuski 50B kliper neki nešto jabuo, mekan tank, međutim ima drugu mehaniku, on ima 4 metka u klipu koja puni oko 30 sekundi i može da ispali sa 2 sekunde razmaka i onda opet mora da se negde sakrije i ostalo. Znači, da, ovaj tank mora da se igra drugačije nego ovaj. I da, njegova posada generalno treba bude naskilovana drugačije i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Onda pogledamo tank koji se zove Super Conqueror. Poredili smo ga u prošloj partiji, samo smo ono pro forme stavili E5 pored Super Conquerora. I vidimo ovaj tank, vidi, ima neki spaced armor, sećate se one priče, znači ima dodatni oklop na kupoli. Vidi, ovde ima neke dodatne ploče na gornjoj ploči, znači on je ceo u spaced armoru, druže, teško se probija sa čela, jako. Međutim, donja ploča sir. Znači, probuši svako. Jedino gde mogu, gde ste osetljivi, ako ovde mogu da vam vide ovaj commander hatch, i to ne ako vas pucaju od ozdo na gore, nego ako je tank viši od vas ili na boljoj poziciji. Te u to ime odigrajmo jednog strašnog brolera, ovaj, i da vidimo na koji ćemo mapu da upadnemo, šta će da nam da. Straight tier 10, svi su tu, sve desetke, trenutno traje neki maraton, pa sad ne možemo da očekujemo ništa drugo, ali nema veze. Šta ćemo reći? Pominjemo opet, pogledamo setup timova. Vidimo da se uglavnom setup sastoji isključivo od heavy-a. Znači, ovo je masna, tvrda partija gde su većina tankova, oba tima, sine, masni, tvrdi i besni. Međutim, šta je fora? Mi kažemo, hoćemo da igramo na prednosti našeg tanka, a da sakrivamo nedostatke. Rekli smo, čeoni nedostatak, isključivi, donja ploča. Šta tražimo? Tražimo, ako ima neku brdašce, baš možemo samo malo glavicom da provirimo i da pucamo s našim divnim topom koji jako brzo puca, ima jako dobru penetraciju. Dobro, ovo je sad neka mapa takva i takva, ovde uglavnom heavy idu da se šibaju, ajmo mi, kako kažu, kud svi tu i mali radojica, idemo da nađemo neko mesto, ako možemo, gde ćemo moći da brolujemo, gde, ili gde ćemo moći da jednostavno radimo takozvani hold down poziciju, da sakrijemo donji deo tela, a da samo kupolom virimo gore, da smo rekli da, smo, da je to plus našeg tenka. Kao što vidite, u odnosu na neke druge heavije, kao što je onaj naš IS-7 ili 50B koga su malo pre pokazali, drugari odleteli 200-300 metara ispred nas. Znači, brži su. Znači, mi moramo da računamo i na to. Evo viš, brzina maksimalna uz vrhunsku postu 31-2 km na sat. Opa, evo ga neko. To je to. Ovo će gore sad da pozdrave, ono... On isto izletao, vrlo. Pa, vidi, ušao je u ovaj nekošeno, onako, poprilično brzo. Šta ćemo reći? Evo ovde konkretno, mi imamo neke olupine,
nekih tenkova koji su u stvari deo samo mape. Znači to je deo ovaj, ajmo da kažemo, same mape, znači scenografije, nazovimo je tako. Da. Šta ste videli? Mi smo već bouncovali metak iz 705A, 650. Bounce super važi. Međutim, šta je sad problem u našoj poziciji? Smo mi sakrili našu donju ploču. Ne može lepo se vidjeti od kamere, ali jesmo. Znači, ne mogu da pucaju to, mogu samo da nam vide kupolu, ali možemo mi njih da pucamo? Ne možemo. Znači, naša pozicija je besmislena. Moramo da se premestimo na neko mesto. Šta je fora? Mi, zato što smo spori, nismo uspeli da se popnemo u ovaj gornji lane, ne bi li ušli u gore tuču sa heavima. Šta možemo ovde da radimo? Možemo da čekamo, kao što je sada neprijatelj opalio, mi znamo da je njemu reload oko 13-14 sekundi, i da se menjamo sa pozicije iz zaklona u zaklon, ne bi li zauzeli što povoljniju poziciju za nas. Evo, čovjek je overanglovo se, ako sećate priče o oklopu, previše izbacio oklop i mi smo bili sa našim topom velike penetracije u stanju čak i da probušimo onaj njegov fantastični troll bočni oklop. Evo, šta je crveni marker? Op, ovde negde je zeleno, ovde je crveno. Bio. Ne možemo, znači ne možemo ga. Šta je ovde problem? Nama sada, recimo, konkretno, naš drugar u 50B-u koji je došao ovde, koji je iza nas, on ovde ne treba da bude. On nema oklop, on ne može da tankuje. I sad nam je veća smetnja, vidi ga, jel nas blokira, jel nas okreće, pogledaj. E, i šta je sad on uradio? On je sad nas potpuno otvorio, bio bokom na neprijatelja. Mislim, M je tebe otvorio, M je otišao da pogine. Da, otišao i ubio se. To su ti momenti tih saigrača. Šta je fora? Šta ja sad radim? Rekli smo, ne pucamo nikada kao best ni jednu isključivu vrstu municije, pardon, da se kaže muzike, u redu je. Šta radimo? Rekao nam je čovjek, on side scrape-uje tu, ja malo sad kad nam treba dobar metak, sad imamo hell loadovan. Šta čekamo? Sad mi radimo side scrape, znači idemo na naš dobar bočni oklop, gledamo kako da ga iskoristimo i gledamo kako ovom drugu dopalimo jedan hell u bok negde, u točak, nešto, čisto da ga malo damage-ujemo. I sve. Ali vidiš sad ja ne mogu da radim side scrape jer meni sad drugar moj smeta. Jer nas je mnogo. Tako da vam je, znači, tu dolazite u situaciju možda da nećete moći uvek da radite ono što hoćete, jer jednostavno će vam neko smetati. Šta vidimo da radi drugar ovaj 705? Vidite kako klacka svoj tank. Znači, on ne dozvoljava ni jedan mikrosekund priliku da stoji da bi ga neko možda lepo nanišanio. Šta ćemo mi raditi? Pošto ovaj tank brzo puni, mi ćemo prepuniti, rekli smo, je, ništa od ovog hea našeg. Ajme da dođemo ovde malo sve. Nismo dobro ocenili, u pretrčavanju dao nam je drugar metkić i to je to. Šta mi radimo? Sakrivamo našu donju ploču, gledamo šta se radi i trudimo se da ovde dajemo šotove. Znači, ovde šta dobro, naši drugari koji su s nama iza bili, koriste priliku i guraju maus, tvrd, ultra, heavy tank, superioran, dolazi i spašava stvar. Šta radi? 705 pokušava da nas nanišani, mi smo u lošoj poziciji, probija nas. Ne možemo, ima odavde metak, međutim, plaća to glavom. Znači, ovde vidite redak princip da vas je neko ispratio i da ste timski odigrali. Međutim, evo. A što evo, je lepo kad se igra timski. Loš. Ubiće me. Neće. Ako zarola dobro, ubiće me. Neće, dobro je. Sreća moja. Bad play for me. Ne možemo, ovo je maus. On ima dva oklopa. Tvrda prasence, moje omiljeno. Ali po 90, burazeru, space armor, ne vredi se. On ima takozvane, pokazat ćemo evo ga ovde, u stvari, ne moramo u partiji. Viš kako ima ove, kao, mi to zovemo suknjice, a to se stvarno zove side skirt. Bočne ploče ove. Da, to zovu side skirt, kao bočna ploča, bočna suknjica, bočna zaštita, koja je u stvari od 50-60 mm, pa su mu tek onda trekovi, pa je tek onda glavni oklop. I užasno je tvrdi, jer on kad radi side scrape i te stvari, u razeru jako je teško probiti. E, šta sad mi radimo? Mi bi sad trebali da, jako je njih dvojica ostala, pa jedno ga,
ovde nas ima nekoliko koji smo na shot eventualno dva. T-57 Heavy, T-10 Heavy Tank koji ima klip od 4 metka i koji može, mogu je u teoriji da istrči i da, na primjer, ovu dvojicu ubije sa klipom ako svaki metak probije, a eventualno jednog od njih i mene i još da trećem da metak. Te u to ime gledamo da naš debeli drugar Maus, on još ima HP-a. Ovo je gotovo, još jedan. Da, da, on je završio, ja sad napamet pucam samo jer neću mu dam priliku da me gađa, hoću mu dam priliku da gađa nekog drugog. Mi ćemo sad da probamo i dali smo mu još jedan metak i to je to. Znači, šta je fora? Ovde ste videli situaciju kada je tank na suprotnoj poziciji, čak me nije ni pucao niko od neprijatelja. Ili kad me pucao me bounceovo, a čim sam ja neoprezno možda pokazao svoju jedinu slabu tačku, jedina slaba tačka donja ploča, drugar je došao i dao nam je po šamarčić. Tras. Tri puta i sine unaka radio nas je. Jer vidiš, nema zezanja. Tri puta nas je probio 705, četvrti put nas je probio Maus, fair and square, znači sve su radili šta treba, znači greška je bila uslovno rečeno greška, odnosno pogrešna procena moja. Što se posade tiče sad za ovu partiju? Što se posade tiče, znači konkretno, pošto je puta 5 specijal jer je rođendan Vota, u ovoj partiji smo dobili 7860 experience, pošto je uključen Accelerated Crew Training. Šta to znači? To znači da su tri člana posade dobili po 7860 experijensa, a čovek na kome je bila kućica je dobio puta 2 15720, tako nešto. Ovo je ovako iz glave računao, nemojte da se ljutite ako sam pogrešio. E, ovaj, što je u odnosu na onu priču našu igranja posade na Accelerated Crew Training i peglanja, u stvari kao da smo odigrali nekih normalnih dana, ne jedan, ne dva, nego 5-6. Znači, samo za jedan, zato što je puta 5. A da je, na primjer, sam ja uključio one boostove za posadu, da ono, to bi bilo burazeru onako da. I onoliko eksperijensa na posadi. Šta ćemo pokazati? Ovo je posada koja ima generalno zatvoreno 4 skila i 5. skil je započeo, znači zato ja sad namerno biram neke posade koji su već vrhunski napeglani, koje mi nisu bitne da sad nešto peglam. Inače, čak i ja koji praktično sam odigrao sve te partije, imam skoro sve desetke i sve, puta 5 specijal koristim da bi farmao free experience. Zato što ako pogledamo onaj naš, opet da se vratimo na one statistike, malo grindanja, malo planiranja, malo strategije, malo svega, 78 free experience smo dobili za našu partiju. Ovo su, znači, multiplieri, ovde bi pisalo možda personal bonus, personal reserve, postoje, rekli smo, personalne za kredite i tako dalje, i tako dalje. Znači, pošto je puta 5 drugare, umesto da bude puta 2, 78 puta 2, 78 puta 2, 390 free experience u jednoj partiji smo dobili. Dobra partija, nije vrhunska, dobra. Aha, ja sad da odigram ovoj partiju identičnu, dobio bi samo 78 free experience. Međutim, onda ja kažem, a što bi ja to radio? Kad ja mogu da uzem, ne znam, neki drugi tank i kažem, e, burazeru, a što je i ovde ne skinem puta pet? I opet uzmete puta pet free experience i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Zamislite kada grindate neki tank, na primjer, bio je 4 dana puta pet, ovaj specijal, prva pobjeda, znači puta pet, znači vi ste tada umesto, ne znam, 4 puta, ne znam, po dva, neke po 2000 double, dnevni, niste uzeli 4 puta po 2, nego 4 puta po 5000. Niste uzeli oskim, nego 20000. Da, da. E, tako da, ovaj, to ono što sam rekao, znači, gledajte kako možete da najbolje iskoristite vaše vreme i ono što radite. Uzimam onaj tank koji smo vozili jednoj prošlih epizoda, koji služi da se bace ogromne količine kredita u, ovaj, u vetar, ali je beskreno zabavan. Ovaj, šta ćemo reći, to je onaj, pokazali smo već njegov model kada smo pričali o oklopu i o penetraciji i ostalo. To je onaj tank koji ima onaj veliki derp, nosi haubicu, jako mala penetracija ali ogroman damage, gde god da pogodi napraviće štetu i to je to, ubijaće module i ostalo. Ovaj, tako da, znači, čisto napravimo da vidite razliku kako izgleda vozilo, gde vi sada u odnosu na ovaj matchup skoro da nemate problem. Zašto? Preko puta nas se nalazi 7
tier 8 protivnika koji, od kojih većina Čeono nama apsolutno ništa ne može. Znači mi možemo se okrenemo Čeono ka njima i da kažemo pucajte, baš nas briga, sve u redu. Opet gledamo, aha, vidi, strv 103, eno ga gore, znači krenuo je, na istom se, na istoj se lokaciji nalazimo, prioritetna meta. Zašto? Veliki DPM, tank destroyer top, velika preciznost, velika penetracija, može lako da gađa naše slabe tačke, čak i bez premium municije, skoro svaki metko može sigurno da nas probije. Šta možemo da radimo? Znajući njegovu poziciju, možemo kažemo, znaš kako, drugare, ja ću pozicioniram planinu između tebe i mene, dok ja rešim ovde jedan deo priče. Neću izlaziti da se čeono pobijem s njime, znači veliki neprijatelj, ozbiljan, problematičan. Ajde ja da polupam prvo ove koje mogu. Pa ću onda, kad očistim sebi flank, da kažem, e pa dobro vidiš, čekaj, sad je ovaj pucao, ja sad ne mogu da ga gađam, dobro, da evo mi, evo njega, 103, evo ga, ja sad njega namišanim, da, pogodili smo brdašce, nije problem. Evo fora, stajali smo, mirovali smo, drugar nas je probio, da li u boku pole, da li negde u ovaj naš obrazčić, ali naš je drugar probio. Znači, moramo da okrenemo čelo ka njemu, ne možemo mnogo da se zezamo. Vidite, vidiš koliko je ovde aim time, koliko dugo nišan. Dugo, dugo mu treba za fokus, da. Znači, sve to vreme ja treba da stojim i tu je ono što treba da gledate. Znači, ajmo kažem opet malo, malo celu priču. Posada, oprema, statistika. Ovo, posade, opreme, gameplaya samog i ostalo. Znači, ovo se zove snapshot, ja sam okrenuo, počeo skupljem, klikno i nadao se ću ga pogodim, pogodili smo ga, damage-ovali smo ga i to je to. Primili smo jedan shot, dali smo jedan shot, ok, ajde, nije loš. Rekli smo super heavy, jako pun, veliki ha, ono, HP. Poz. E, sad su drugari u problemu. Očistili smo čoveka koji može da nas gađa u bok. Sada našu pažnju usmeravamo na ovaj flank. Znači, na ovaj deo priče, gde su drugari, rekli smo čim vidimo, evo ga, haubica smo, baš nas briga, nanišanimo, šutnemo mu metak, povučemo se, reloadujemo. Nećemo ostati i čekati kao, uf, kao 16 sekundi, ovo, reload, se kao, čekaj, uzem telefon, brete, da ja na Viberu šta ima, znaš, nego ćete da se sklonite nazad, znači nemojte izigravati metu. Evo ga, tank destroyer ozbiljan, poz, poz, poz. Pušujete napred lagano. Da. Međutim, šta je sad fora? Gledajte minimapu. Šta se dogodilo u pauzi dok smo se mi zezali, slali poruke na Viber itd. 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 Neprijatelj pušuje drugu stranu. Ja procenjujem da bi bilo pametnije da se ja vratim. Zašto? Pogledajte travers na ovom mestu. Opa. U ovom delu mape je onaj super soft teren, odnosno kako mi volimo kažemo močvara. Pogledajte kako se ovaj tank koji je već spor, muči, već super heavy, sa dobrim skillovima kako se kreće. Znači, jako loš travers, međutim, zbog onog off-road drivinga, onog skilla famoznog, više on se malo, ipak u tom mulju nekako preživljava. Znači, vraćamo se da branimo bazu, zašto? Rekli smo da u randomu mogu da nas pobjede i ako nam zauzmu bazu, ako nas sve pobiju. Znači, nisu, verujte, uopšte retke situacije da vodite da po 7, 8, pa čak i 10 tankova više da ste ubili, a da izgubite zato što je neprijateljski tim iskepovao jer ste vi bili na drugom kraju mape sa sporim tenkom. Pretpostavljam da su sad svi u view range-u, je li tako, ušli? Tako već je, pa ne, vidiš, gledamo znači... Gledamo ovo belo i crveno, tako je, ovo znači, žuto i crveno. Ovo žuto ovo i belo je relativno mala mapa. Znači, i ovde draw distance, posebno kada se dotaknu ove, ovi delovi mape gde tuča traje, ovaj, već ste skoro sigurno u njemu. Ovaj tank konkretno je zbog ovih svojih karakteristika. Poz, poz, dođi, dođi. Maco, maco. Tu je, tu je. Mafo, mafo. Da, da. Promašili smo. Šta? Nema veze. Sad već bi bio ćao. Nema veze. Vidi, šta mi radimo? Mi sad idemo da tankujemo. Znači, mi nećemo da snajpujemo. Šta mi radimo? Ajmo mi da vidimo šta radi ovaj ostatak drugara. Neka njega tu. Na minimapi vidimo tačke gde su poslednji put spotovani neprijatelji. Sad ćemo mi, brate, da očistimo malo. Poz, poz.
I nema šta. Znači sad ja gledam, Pershing je sa boka ovde, okej, sad ću ja da okrenem na pola, po 90 da budem na ovoga ili na onoga, da vidim koga ću ja da gađam. Aha, znači ovaj puca ovde zlato. Poz, poz, dođi, dođi, maco, mafo. Mafo, mafo. Vraća se. Da, da, ali šta je meni problem? Ja ako sad krenem na njega, ovaj drugar, se skroz za... ovaj drugar će da mi pravi problem. Boka. Znači, treba sada kaverovati malo ovoga, odnosno pozicionirati se tako da drugar kad izviri, dođi, dođi, mafo. A, kuću smo pogodili, nema veze, trebali su, sačekamo još malo. Ovaj, da... Pazi. Skloni se, druže. Dobro, pazi, ja sam 100 tona teži od njega. Znači, sad se ja pozicioniram opet na bolji način da bi probao da vidim jel treba da eliminišemo jednog od njih. Sad smo u jako lošoj situaciji, zato što kad bi krenuli bilo na jednog, bilo na drugog... A, naš nas je upucao. Sad bi ja njemu vratio malo. A vredi. Pusti ne, nema, jok, neću, pustit ću ga da primi šot. Pošto je toliko pametan. Aha, evo ga. Evo. Ovo je mnogo opasnija meta. Neka, neka, ja sad koristim malo priliku i šta, bolje je bilo nanišaniti, ali ovde namerno pravimo neke greške, čisto vam pokažemo koliko je strpljivije sačekati 2 sekunde da se nanišani, nego 16 sekundi da se reloaduje. Poj, poj. Kako je bre ono? Ne može, on mene nije probio. Meni je veći problem. Dođi, dođi, druže. Znam da želiš. Znam da želiš da izađeš. Otiše napred. Nema veze. Ovaj te puni. Nebitno. Znači vidimo, svi su nas pucali na kraju sa zlatom. Zašto? Hoće sigurno da me probiju. To je to. Gde je bio problem? Naš tim koji vidiš nije šerovao HP, čovek se sakrio, full HP, umesto da je došao da puša u jednu ili drugu stranu, da se okrenemo da svako gleda svoje. E sad. Gledao je svoje cenjeno, da ne kažem šta, i šansa trenutno za pobedu im je minimalna, da ne kažem da ne postoji. Znači, čisto vidite kako je partija koja je već dobijena, tim se opusti, kao, ma nema veze. Drugo, da nas, naš čovek nije upucao, mi bismo ovaj metak od škorpiona preživjeli. Ha, šta bi onda bilo? I tako dalje, i tako dalje. No, ne ulazimo u to. Znači, samo smo hteli opet ovde da pokažemo kako izgleda malo kretanje pametnije i šta, i gde je ovde neprijatelj bolje odigrao. Ovaj čovjek se uklinio, ovaj gleda sa strane, ti ako se okreneš na jednog, drugi izviri i pucate, ako te tim ne podržava, problem, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači, pozicioniranje... Pozicioniranje je vrlo, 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 vrlo bitno, posebno kada vojste ovako spore tankove. Tako je. Ovde ćemo pogledati čisto situaciju da opreme radi je vrlo specifično. Zašto? Znači, ja nosim optiku na Super Heavy Rammer i nosim modul koji zove Super Heavy Spotliner. To je modul koji služi direktno za zaštitu od high explosive, odnosno fugasnih granata. Znači, on služi da smanji mogućnost, evo vidiš, piše, šta kaže, plus 50% radi oklop bolje na removanje i na eksplozije, plus 50% na povrede posade, znači daje bonus u smislu kada ih neko gađa sa hej ili šta god, kada vas neko gađa, minus 10% trajanja onog stana, odnosno onog šoka posade kada vas gađa artiljerija. Zašto? Ovo je super heavy i vas artiljerija obožavaju. I gađa će vas stalno. I znači, ovo je jednostavno oprema koja se koristi u nekim klanskim aktivnostima na ovom tenku, gde taj tank treba da ode u samoubilačku misiju da zagrli neku kuću i da kaže, e, sad će njega artiljerija morati da puca sledećih 5 minuta da ga ubije. Znači, da ti držiš poziciju i tvoj cilj je da tu ostaneš kao Leonida kao Spartanci u termopilskom klancu do daljnjeg, odnosno najčešće dok vas neko ne odstreli. Ove, čisto je, znači, tako da ovde smo otišli na jednu stranu, napravili smo posao, vratili smo se nazad, naši su sa druge strane loše pušovali, nisu ništa uradili, poginula je cela ekipa koju mi nismo podržali, ovi koji su se branili nisu ništa uradili i na kraju
Možda je naša procena bila loša, možda da smo otišli tamo u kep kod neprijatelja, da smo ušli u kep, takozvani kep prešao, odnosno smo izvršili pritisak na kep, možda bi oni morali da se vrate, možda bi onda naši ovi, ali možda, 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 zato je to random gde stvarno smo, ono, sve može se dogoditi. Imali smo jedan komentar na prethodnim klipovima gde neko konstatovao eto kako se nervira kad igra zbog tima, zbog ljudi koji tako na random, zbog ovog, zbog, ne znam da li si video taj komentar. Da, video sam, znaš kako, ja uvijek objašnjam, znači, pa mu je neko onda odgovorio igraj za sebe, tri tačke. Tako je, tako je, pa vidi, to je pitanje svih pitanja, znači kako igrati u situaciji neko vozilo. Znači, ovdje smo pokazali kako izgleda kada vi imate jako spor i težak tank, gde znači vi morate da se komitujete, znači da se posvetite jednoj strani, odnosno jednom mestu, da li ćete vi da se vratite, da li nećete, šta će da bude, kako će da bude, ne zavisi samo od vas. Igrate sa još 14 ljudi, a preko puta je drugih 15 ljudi. Da li će oni svi da ostanu u bazi, druže? Da li će oni svi da pušuju na jednu stranu? Da li će svi da se da li će dvoje ljudi da skoči i kaže, ma daj bre, vi ste Indijanci, ja sam tir 8 u tir S partiji, skoči ovo jezero, udavi se. Da, da. Mislim, sve je moguće. Zato nema formule za uspeh. Znači, ono što je razlika između lošijih i boljih igrača je pozicioniranje, kretanje, kapiranje mehanike, ono što smo sve do sada objašnjavali, aha, vidiš gde je ovaj žbun, gde je ovaj, dakle može ovaj da me spotuje, dakle ja mogu da spotujem, aha, kako ću da okrenem kupolu da me bounceuju, kako ću da uradim ovo, kako ću da uradim ono, znači između dobrih. A razlika između dobrih i vrhunskih igrača u tome što oni igraju tenkove koji vrhunski leže njihovom stilu igre, koji imaju ogromne prednosti za njihov stil igre i koji imaju nenormalno mnogo strpljenja. Znači, strpljenje je ovde sve. Da, da. Znači, i znanje kad ćeš ti, kada pušuješ, kada defuješ. Znači, kada da gurneš neku stranu, kada napadneš, kada opet da se možda malo braniš, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Čisto ćemo sada da malo ovu priču celu zaokružimo, da bacimo jednu partiju sa najomraženijom klasom, a to je s artiljerijom. Tu vidi, smo sat vremena, da znaš. Da, da, tu smo udarili sat vremena. Da, da. Uj, ajde, onda ćemo da igramo samo jednu partiju s artiljerijom, što bržu moguću, jer priča nikad dosta. Znači, kažem, sad kad ulazimo već u napredne stvari, sad može stvarno, na sreću i nažalost, mnogo da se priča o svemu ovome. Malo da rekapitulaciju izvršimo. Znači, planirajte, gledajte što više možete podataka da imate. Znači, planirajte vaše grindove, gledajte kako da igrate što više specijale, gledajte da imate što bolje posade, gledajte kako da opremu privedete vašem stilu igre. Znači, da li ćete budete sniki, da li ćete budete agresivni, da li ćete budete ovakvi, da li ćete više voliti. Znači, probajte različite stvari i vidjet ćete gde je. Znači, pitajte drugi ljude koji igraju, znači, pitajte nas, u krajnjem slučaju dole što kaže Gajbo uvek u komentarima, dođite kod nekoga od nas na live stream, pitajte nas, znači mi stvarno se trudimo uvek da pomognemo svima. Tako da gledajte da nemojte da proučavate ovu igru samo kroz prizmu, na primer, low tier partija. Jer partije, znači ova igra tek počinje da se ozbiljno igra kada ulazite u tirove 8, 9, 10. Znači tek kad vi imate te tenkove i kada znate da ih igrate. Nećete vi sa prvom osmicom nikada znati da igrate. Niko od nas nije znao. Može čak ni sa drugom, može čak ni sa četvrtom. Nemojte da jurišate kroz tirove, nemojte da budete, aha, hoću samo da ja kad stignem na istri, brate, znaš kakav je to heavy, brate, to kida, to ubija, brate. To je najjače na svetu. Poz, poz. Preleteo ga je metak. Šta je fora? Vidiš iznad, toliko vremena je on stanovan. On sad da iskoristi onaj prvu pomoć, momentalno bi skinuo stan. Međutim, šta je fora? Onda je na cooldownu 90 sekundi. On zbog toga neće, vrlo je pametno odlučio da ne iskoristi svoju prvu pomoć, jer jednostavno možda će da primi neki pogodak, možda će nešto da se dogodi, i on je jednostavno rešio da, pošto nije primio damage, jednostavno, aha, ne možemo ovoga. Problem sa artiljerijom je u pozicioniranju. Znači, još bolje morate da znate pozicije
odakle ćete gađati artiljerijom nego sa običnim tenkom. Zašto? Zato što jednostavno ćao. Šta je fora? Ja sad sam otišao malo više levo, konkretno, i između mene i ove linije bila planina. Međutim, ja sam mogao lepo da dajem pogotke. Pos drugar. Ovo nije dobro. Heavy drugar nam ulazi ovde u bazu. Već smo ga ugasili. Tim je katastrofalno već odigrao, ali dobro, šta je tu je. Ovo kao Gajbo da su te čuli da bude što kraća partija. E. Kako ga je na iznaku zdravao sad ono, odvalio ga je tu. Da, ali vidiš ti sad šta je fora. Ima čisto ka vama ono. Da, nema šta, on ulazi nama ovde sine u belo meso drugar. Mi smo bacili jedan šotić na njega i pokušavamo, druže, da pobegnemo... Zamakneš. Speed of a wounded snail, ili ti ga brzinom ranjenog puža, što naravno neće biti moguće jer to je to. Opet vidite, katastrofalan propust ima. Ostavili ceo most prazan, sredinu praznu, drugari ušli sine sa vojnom muzikom. Znaš ono kad uđe onaj marching band, ono... Rastrčali se svi odmah. Da, ali naravno gube, I nije zaočekivati ne znam kakvu timsku igru, ponekad se stvarno pogodi da je matchmaking uradio ono sjajnu ekipu, ali jednostavno ovde, je... moj utisak je, ja bih igrao ovde uvek za sebe i gledao je, bih kako je. Da na određenom tenku, što kažu, iskoristim sve prednosti, maksimalno prikrijem mane tako i dobijem što više XP-a, ne bi li brže levelovo tako je, to je, i svoju to je posadu. To je cilj, to vam je cilj ako grindate i u krajnjem slučaju nije ova igra samo grind. Nije ovde samo grind, ja hoću da imam sve tenkove. Ne, zašto? Znači, nađite vozila koja vam se sviđaju. Ako vam sviđaju heavy, ja uvek savjetujem ljudima, krenite prvo od heavy-a, posebno od ruskih heavy-a, jer najviše trpe početničke greške. Dok ne naučite mape, dok ne naučite da se pozicionirate, dok ne skapirate kako se krivite, mehanika vožnja, mehanika samo, penetracije, živo, da. Šta, dok ne naučite... Oni znate, bliski susreti gde ti kružiš oko njega, gurate se, da, to se treba naučiti mi, kroz dosta. Veruj mi da ogroman broj ljudi koji igraju ovu igru, možda i od početka, ne kapiraju ovaj komper da je u igri. Ne znaju da je tu. Da. Ne znaju da pogledaju razliku u penetraciji, ne znaju za RNG, ne znaju za i tako dalje i tako dalje i tako dalje. Tako da čisto smo pokazali artiljeriju, vidite koliko je to u stvari, vi treba podržite vaš tim, ali vaš tim mora vas da sačuva. Da biste im mogli da mu pomognete. Jer ovde vas nije sačuvao, ništa, pomogli smo jednim šotom, to je to. Za sada ćemo ovako, ovo je bila epizoda koja je bila onako malo sve to nabacano, ali su sve ovo jako bitni podaci, znači da počnemo polako da ulazimo u ideju kako se kretati, kako gledati. Znači, uvek ponavljamo, gledajte da iskoristite maksimalno prednosti vašeg vozila i da prekrijete mane. Znači, ne igra se svako vozilo isto, ne igra se svaka klasa isto. U odnosu na to, gledajte šta je tank, naučite te neke, mislim, naučite. Opremanje. Da, znači, gledajte kako da, ako više volite da igrate obazrivo, gledajte da tako skillujete posadu i da tako ajmo da kažemo da tako opremu stavite na tank. Ako volite, ne znam, da igrate agresivnije, gledajte, ne možete da igrate agresivno sa, na primer, ne znam, mekanim mediumom ili mekanim onim kliperom kao što je onaj 50B, vidio si u onoj partiji, baš lepo se pokazalo, da je drugar došao, nama smeto on drugom i na kraju otišao među njih četvoricu, opalio dva metka, ovi ga nalupali i šta je čovjek uradio? Ništa, upropastio sebi partiju, mogao je nama da upropasti partiju, čak i on jedan takav mogao nas da košta pobede. Da. Ne u ovoj situaciji koja je bila, ali u nekoj drugoj, vrlo lako je mogao da nas košta pobede, nebitno zašto, da li neznanjem, da li nestrpljenjem, da li, mislim, to je to i to je tako. Kažem, znači već smo počeli da mešamo sve, sve postaje već polako mešano meso, jer sada već ćemo ulaziti u varijantu kako da određena vozila, kako da grindamo, kako ćemo ovo, rekli smo već posada, oprema, aha, gde bi ovo, šta bi ovo, gledamo, aha, view range, kakav je, i tako dalje, i tako dalje. U svu ovu priču ponavljam, znači, što više informacija imate o vozilu, o tome, bolje ćete moći da ga igrate na kraju.
koristite Compare, koristite čak i ove eksterne sajtove kao što je, ponavljam, Tanks.gg, ovaj, gde možete da stvarno do najfinije, najsitnije detalje vidite i te takozvane soft statse, odnosno skrivene statistike svakog vašeg vozila ili vozila koje hoćete igrati. Eto. Ok, onda ćemo ovde da zaokružimo ovu osmu epizodu po redu. I... najdužu do sada, izvinjavam se. Bilo je ovo osma epizoda Mala škola Vota na Gajbotru kanalu sa Barba Urketom. Pratite njega na Twitchu, pišite dole u komentarima sva pitanja, Urke vrlo rado odgovara, ovaj, a mi se vidimo vrlo, vrlo uskoro ovde na istom mestu. Počastite nas kojim lajkom ako vam se sviđa, ako ne, dislike, i to je to. Veliki pozdrav, ćao. Poj, poj.